Krene čovjek da snimi vlog i onda dođete do reke i reka kaže neš dalje. Dobar dan svima ljudi i dobrodošli u novi vlog na AgroLive YouTube kanalu. Po samom naslovu ovog videoklipa moći ćete da otprilike procenite o čemu se radi, tako da to ću sada reći na početku ovog klipa da ne bi, eto, koga ne zanima mora da gleda ceo klip. Razlog, znači najviše zbog čega pravim ovaj klip jeste to da hoću da vam kažem jednu stvar. Znači, što se tiče mojih klipova, nemojte postavljati komentare da pitate neka pitanja vezana za klip ako to već ima u klipu. Recimo onda kad sam bacao veštak pre mjesec dana, možda tako otprilike, možda malo više, nije bitno, na nekih možda 40 sekundi klipa lepo sam snimio kamerom da piše urea, tako da nemojte pisati bez veze ako ne želite da gledate klip do kraja. Ja vas ne teram, znači gledate klip do kraja, tako da ako vas nešto zanima pogledajte, ima to u klipu, tako da pogledajte. Isto tako recimo na ovom posljednjem klipu je bilo kada je paljen traktor, ovo kad sam palio 542 i kad sam vozio po snegu, lepo sam rekao u klipu da je to datum 2. mart 2018. godine i imao sam isto pitanje kad je ovo paljeno, danas ili juče, a dečko je pitao 3. marta, tako da ja vas znači ne teram da gledate sada klipove do kraja ako vas toliko i ne interesuje, ali jednostavno ne morate pitati pitanja, znači koja su u videoklipu već, tako da kažem, objašnjena. Ne sada što, eto, mene mrzi da vam pišem, nego nešto se desilo sa YouTube-om, znači meni više ne stiže nijedno obaveštenje kad neko komentariše klip, tako da ja sam preko drugih stvari pokušao da nađem neke druge komentare i zaista sam puno komentara našao i od pre 3 mjeseca kojima kojim ljudima nisam odgovorio, tako da sam to uradio, ja mislim, pre 2 dana, tako da ima ljudi kojima stvarno nešto hitno treba, kao što me jedan dečko iz Hrvatske, ako se ne varam, pitao za poklopac od Moravine prskalice, nije mogao da nađe i negdje sam u komentaru pročitao da je našao, tako da evo, jedan pozdrav za njega. I hoću da pozdravim sve momke koji su tražili pozdrav u tom klipu gdje sam vozio 542 po snegu. A još jedna stvar koju sam htio da najavim jeste da će uskoro biti pitanje i odgovori. Tako da u ovom klipu možete slobodno postavljati pitanja koja vas zanimaju. Ja ću snimiti taj video, znači pozdravit ću svaku osobu koja bude napisala pitanje, koja bude tražila pozdrav, koja ne bude, nema veze, bit će pozdravljena svakako. Znači evo još jedno obaveštenje, znači pitanje i odgovori će biti sljedeći klip, naravno posle ovoga. A isto, šta sam htio da vam kažem, ovo je jedna parcela koju smo uzeli pod zakup. Jesenas je skinut kukuruz sa te parcele, vlasnik je razmišljao da li da je da pod zakup ili ne, da li da da ili ne, nečekao se. Mi smo bili uporni, pitali smo možda nekih 6-7 puta i na kraju je prihvatio. Hteo sam da orem kada su bili oni mrazevi, međutim, eto, nisam stigao zbog drugih obaveza, tako da je sada, kao što možete vidjeti, sneg na ovoj parceli, bio je kukuruz skinut u jesen, znači, tako da ova parcela će isto ići za soju. E sad, vidjet ćemo kada će biti to oranje, jer otprilike ću morati da čekam dobro zemlja da se osuši, da bih to mogao da orem, jer ne želim da orem po kaljavom. Ili eventualno uslovi, ako ne budu dozvolili, uradit ću, znači, oranje i posle 2 ili 3 dana posejati soju. Znači, sve onako dok bude tazi, da uradim lepo to da se usitni, jer ako pokaljavam uzorem, neću ništa baš dobiti. Parcela je inače nekih 70 ari, možda neki ar više, ali je problem što se u katastarskom listu vodi kao 96 ari. Ovdje je obala pojela neka 2 metra, možda dole je pojela 1,5-2 metra u širinu, znači njive, i ovdje dole gdje je najveći problem
sa tim takozvanim crnim trnom kod nas jeste što je ušla čak i do 3 metra unutra. Tako da, eto, tu šteta što se gubi malo više na svemu tome, ali dobro, tih 25 ari sad i nešto nije uskorije vrijeme zaraslo, tako da šta da se radi, ovo je radio deda Mića 2 ili 3 godine unazad, ceo je kukuruz. 2017. se nije nešto preterano nabrao kukuruza, godina je uradila svoje, ali zato je prethodne godine, znači, imao nenormalno mnogo kukuruza. Čak šta mislim da su bile dve njegove prikolice, on ima kao drvenu gumarabu, stane 2,5 dobra bunkera od mog 214 zmaja. Imao je dve njegove i imao je jednu moju dvoosovinku, znači skoro punu, skoro onako izvišenu. Bila je ravna, mogu da kažem to jer ja sam je lično izvukao. Tako da, isto 2 godine orao na isti fazon, znači ovu dužinu je bacao na obalu i bacao je vamo na među ove druge njive. Tako da je 2 godine dobio razor na jednom istom mjestu, to ću ja morati da zatrpam nekako ako budem uspeo, mada ne garantujem da ću uspeti iz prve da to sve lepo zatrpam. Ali dobro, šta je tu, uglavnom bit će vlog iz oranja sa ove parcele, pokušat ću da snimim klip kako se šteluju plugovi, kako ja štelem plugove, jer video sam na nekoliko klipova gde su ljudi pokazivali kako to oni rade, ali nisu ni nešto tu puno objasnili kako bi to još pravilnije trebalo, jer imali su dosta propusta, tu se pominju neki bočni stabilizacioni lanci, pominju se neke druge stvari, neću sada da pričam o tome, pričat ću kad dođe vreme, ali ja mislim da to nije toliko ispravno bilo, ali nije bitno, ne mogu ja da solim pamet ljudima koji mogu da mi budu otac, jer su eto tu negdje približno godina kao moj Dragan, što je. Ja ću snimiti klip za sebe, znači kako ja to radim, i po mnogim stvarima ćete se složiti sa mnom da sam ja u pravu. Tako da, otprilike do ovih lipa, tu je negdje međa, ali pogledajte sada i ovdje. Sad ćete vidjeti. Ovdje ima jedan deo malo njive što je na klin, mislim da je u principu odavde gore ćošak njive. Evo pogledajte ovdje. Međa, ja mislim da je skoro do lipe. A sad ćemo da vidimo, da iskoračamo koliko je to. Znači, metar, dva, tri, ajde 3,5 metra da tako kažemo, jer možda nije cela međa u njivi, ali eto, vidite koliko se gubi na svemu tome. Mada, kada se prethodni vlasnik nije bunio, neću ni ja. Tako da, eto, ukratko jedno manje obaveštenje o svemu tome, tako da sljedeći klip je klip koji ću snimiti za vas, znači pitanje i odgovore, postavljajte pitanja u ovaj klip, neću odgovarati u ovom klipu ni na jedno vaše pitanje jer ću to uraditi u sljedećem klipu, tako da evo malo kraći klip. U suštini to bi bilo to otprilike što se tiče ovog video snimka, vidimo ovdje. Ja vidim, ne znam koliko vi možete vidite, jer kamera ne može to da snimi lepo. Ima ovdje i više od 2 metra. To bi bilo to što se tiče i ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, podržite ga lajkom. Prijavite se na kanal ukoliko niste. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav za sve vas i vidimo se. Ćao! Sad ne znam ja koliko je duboko ovdje. Ne mogu da procenim. Dobro. Dobro. Ovdje me brine najviše. Moram ovdje da. Sad ne znam. Oho. Ne znam koliko mi je. Ne znam koliko mi je sigurno ova ploča ovdje, a ovdje se reka skoro zaledila. Sada ako budem pao, ode nov telefon,
Ode drugi telefon, ode kamera, ode sve u... Ovo nije uopšte bilo za zezanje.